Peco, ajde na spavanje. Slušaj ovako, uđi ovamo, nemaš potrebe. Ispod nivoa ti je. Sad će sve. Znači što ti, da ja čistim to? Ne. A posle će da nas napadnu za to? Ne. Razmisli neco tu. Peco, džubre treba da se vrati na mesto. Ali vraćam. Ja ću. Evo idem da se okupam i da ga... Idem da se... Nećeš ti će da legneš ja ću. Ajde. Nećeš ti. Da, a ti imaš partnera, ona priča. Jesi iskompleksiran? Ali ti pričaš o partnerima. Pusti. Ženo, ti si imala jednog magarca za partnera i to je to. Ja sam napolj imao partneri, ne hvalim se tim. Izvinite sve devojke koje sam ja ikada imao, ako vam je bilo ispod časti da budete sa mnom ovakvi. Stvarno, izvinite sve cure. Ali ja mislim da je Čupa čovjek koji sad ima 4 dece i hvali se Bogu što nema tebe pored sebe. Tako da žene, sve... Izvinite, devojke, sve koje sam bio sa vama, oprostite ako sam vas uvrijedio zato što sam bio dečko. To je to. A ti neću, ovo sad ja treba da čistim. Ne. Kako ne? Lepo. Čekaj. I 10 godina se odjednom javno sve o tom priča. Osjećam da ću o tom pričaš. O njenom se pričali sa gađanjem. Razumem, zato što ja imam zlatu riblicu kad on može da... A ja najviše mrzim kad moja drugarica dođe i priča stvari sa mnom, ne iskreno, nego priča da bi to izašlo u eter. Da ti znaš dobro kako je to. Ja sam bila ljuta na njega i tebi sam rekla ovako. Petruća je Kerić. Ja sam ljuta, neću više da pričam. Ja sam namerno, on će mi namerno. Ali čisto baš uživa. Ja sam rekla ovako. Neco, skupi to tamo. Ja sam ljuta na njega, neću da pričam s njim, zato što sam pitala šta radi s drugim devojkama. Nemoj na nas od ovoga za tebe. Na tebe, na tebe. I onda sam ti rekla to, ali ti ko da ne znaš da ja njega volim i da imam emoće prema njega. Koga bre voliš? Odluči se koga još voliš. Ja njiša koji... Pre 3 dana si rekao, to je moja najveća ljubav. Jeste bio. Pa šta je dalje? Ja volim ovog čoveka. Bila vas i volila pre 2 nedelje. Sad voli cara. Dobro, ajde. Znači, Majo, ti si polerant. Nisam pričao, nisam polerant. Ti si prvi pričao da ja volim cara od prvog dana. Da. I vi, vidite kako nemate... Da. Da. Ali kad te neko ponižava, jel se ti realno... Šta ima veze? Šta si ti onda pretrpao za odruzi 4? Jer sam ja uvek birao s tebi jer sam ti nekad polila smeće na glavu. Ne, ali kad nekoga namerno... Kad nekoga namerno... Kad nekoga... Ti koji si moj drug? Kad nekoga turiraš ovde. Ne da ću da bez smete, govno ću da dobiješ. Kako me ona nije bio tu, kako me ona turira? Ceo sto me na prozvao, ja se ja odgovaram. Ti mi ne daš kao naš tobože drug, ne daš da pričamo s publikom. Više ne, jer ti... Jer si me ti prvo... Jer si me ti prvo prozvala. Ovo si uradio zbog kadra i zato je to... Pa ja ne znam što ovde Maja radi sad zbog kadra. Mi pričamo tiho, šapućemo, ti hoćeš kadra. I ja sam tebi, Boga mi, bristo suze i šta ti sve nisam radio. Ne kažem da nisam. Pa onda ne prigovaraj za tu jednu dobru stvar, ako sam ja tebi uradio 1000 dobrih stvari. Od ove godine je ovde seo svi na tičku, ti je čerečiš. Ti nju čerečiš. Ja je nisam čerečio, čerečio je... Čerečio je onaj što sad spava tamo mirno, a ti se ovde ponižavaš. Da. On je podario orgazm. To vi nemate. Ti imaš mentalnu higijenu, ne bi polomila nekome naočare kada znaš da smo bitni. Ti ako mi bacaš džubre na glavu, normalno, 20 godina si mlađi da ću... Drugi put ćeš govna da dobiješ. Da. Govna. A ti je samo turiraj dalje i ti ćeš da dobiješ govna. Daj probu. Ti mene znaš, Majo, kakav sam ja kad poludim. Ajde probu. Ako hoćeš to, onda okej. Pa ti probaj. Tebi. Dobit ćeš zatvor. Tebi. Ti probaj. Zatvor ćeš dobiti jer ja sam medijator Republike Srbije. Probaj. Isto ti je kao da držiš na sudiju i na policajca. Isto. Znači, spredu mi se. Nije čak to što si najavio. To sam nije ni u afektu, nego spredu mi se. Ovo može se tretira iz afekta. A za otvorenu pretnju, to je kasno najem. Mrš, bre, za Božić. To
Ti poklon... Za Božić... Za Božić je poklonio poklon. Ti meni kažeš lažni moralista. Navedeš me za lažnog moralistu. Ti koja si skidala sise ovde. Gori od vas nisam. Gori od vas nisam. Nisam. Ja lažni moralista nisam. Volim te, ali nije zbog kadra, nego je zbog toga što mi ideš na živce. Da li sam lažni moralista? Nisam, jer sam ja iste stavove imao kao što sam imao i u četvrtoj sezoni. Ne mogu! Ja napolju i moje drugarice, ja napolju i mojim drugaricama, kažem sram te bilo šta si uradila, kurva, ja neću da pričam s tom dok se ne popraviš. To je objektivno. Ja jesam pravi drug. A svi će ti reći da sam ti ja pravi drug, jer te ovde osvešćujem, a ove te turiraju ovakve. Ako te zamolim da utišaš. Ako te zamolim da utišaš i ja ti kažem, idi. Da, rekao sam ti, Majo, budeš li nastavila? Ne, rekao sam, Majo, budeš li nastavila zajedno sa njom? Šaputala kad si... Šta te mi briga šta je Maja šapuće? Šaputala se kada sam ja došao i rekao da će da ponovim smećem. Šta te mi briga kad? Ja sam je šaputala. Kad ne prisluškuješ, a ne čuvaš što si rekao. Znači što si u reality modu turirate Maja i ti si se unala u tu ulogu... Ne, nego tebi potpuno, devojko, žena, jesi svesna da ne postoji Maja sad u realitu, ti ne bi postojala isto. Ti ne bi postojala isto. Ti ne bi postojala isto. Tako da, ono što, naravno da je istina. A sada si tu da jesi, ovde da pripadaš sa smećem. A ti, Majo, samo se družiš sa njom, vidjet ćemo dok li ćeš da odguraš sa njom. Bićeš najgora. Najgora. Da se beboni kupa. Nego? Daj mi da perem ruke, jel imaš neki? Ne,